Upravo završeno četvrto zasjedanje Skupštine opštine Bogatić, imali smo 17 tačaka dnevnog reda, dobili nove odbornike, usvojili rebalans budžeta, odluku o budžetu za 2023. godinu i tekuća pitanja koja su bila i tačke vezano za direktore, dobili smo i dva nova direktora, dakle direktor kulturno-obrazovnog centra Miloš Simić i direktor turističke organizacije opštine Bogatić Ivan Knežić. Ono što je obeležilo Skupštinu je jedno nekulturno ponašanje opozicione grupe u smislu iznošenja neistina i laži ovde za govornicom, a onda kad su trebali da uslede odgovori, oni su ustali i otišli, ne znam iz kojih razloga, ako znate da kritikujete, onda morate da čujete i drugu stranu. Srpska napredna stranka i odbornice Srpske napredne stranke su odgovorni prema građanima opštine Bogatić, tako su se i ponašali danas i ostali do kraja Skupštine i izneli svoje mišljenja i stavove i nadam se da će građani to u prilozima koji će uslediti i videti, a takođe građani trebaju da vide kako se ponašaju odbornici jer su oni dobili glasove od građana i u obavezi su da ostanu ovde i da zastupaju interese građana. Ja stvarno ne znam gde su oni otišli i zašli, ali ovo je nekulturno i nije u skladu sa poslovnikom i radom ove Skupštine.